Pozdrav svima, dragi moji. Ja vas pozdravljam sve u ime našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Ću koristim priliku da možda neke nesuglasice koje vladaju među vernicima, koji naravno ispovedaju veru u Isusa Hrista i da je On na prvom mestu njihov spasitelj, njihov gospod, njihov Bog. I to je nešto što igra veoma važnu ulogu za mene ako nekoga treba da smatram osobom sa kojom mogu normalno da komuniciram. I naravno onda ide ona druga strana, to je šta oni veruju. Znači, ovo je ono što oni ustima ispovedaju, ali šta je ono što se veruje? Naravno, čovjek može da voli Boga, zaista, ali ne razume šta se to desilo u Gospodu Isusu Hristu za njega i njegovo spasenje. To znači, isto kao i onaj slepi čovjek, to je dobar slika i primjer koji nam je Gospod ostavio za nauku, te je rekao da ja ne znam ko je taj Isus, ali jedno znam. Bio sam slep, a sada vidim. Dakle, postoje ljudi koji vole Gospoda i veruju ga, ispovedaju ga ustima i mole se njemu, ali kad je u pitanju ta nesigurnost u njihovim životima, onda oni pokušavaju to da objasne uvek sa onim ali. Ali mi moramo to, ali mi trebamo to, ali ovo, ali ono. Naravno, nije sve to tako baš jednostavno kao što sad ja možda i kažem. Znači, treba razgovarati sa ljudima. U svakom slučaju. Da ljudi razumeju, zato što vreme u kojem mi živimo je ipak ide sve kroz nauku. Kada je Gospod Isus bio tu na zemlji, u telu, On je bio nešto vidljivo. I ljudi koji su, kao recimo što je bio Toma, ispovedili svoju veru u njega, rekli su jasno i glasno: Gospod moj i Bog moj. Stefan, kada je trebao da izdahne, dok su ga kamenovali, a rekao je također: Gospode Isuse, primi duh moj. Znači, objekat tvoje vere je jako bitan. Znači, da li ga razumeo ili ne u potpunosti, ali je bitno da li ti privijaš svoja kolena pred njim i moliš se njemu kao jednom, jedinom Bogu, a ne pomoćniku Boga. To je ono što je za mene, mislim, ključno. I sada, dolazi ono naučavanje u pismu, kada ti kroz reč upoznavaš šta je to Gospod za tebe uradio i zašto ti više neke stvari ne moraš da radiš, da živiš sa tom idejom, da ćeš ti Gospodu na takav način udovoljiti. Ne radi se samo o spasenju, nego jednostavno o tvom praktičnom životu ovde. Što isto može da ti pravi veliki problem. Da misliš, ako budeš bio, primjera kažem, ako ti danas ideš namerno da pomažeš ljudima koji su u nevolji, a istovremeno zapostaviš svoju familiju. Šta si učinio? Koje dobro delo? Dakle, razmišljate malo o tome. Znači, postoje stvari koje je, znači, Gospod je učinio za tebe na krstu i ti to kada saznaš, ok, On je platio tvoje grehe. To znači da ti onda ne moraš više da moliš za oproštenje greha i da živiš u strahu i da misliš da li mi je Bog oprostio i zato se moliš. Sada saznaješ informaciju i tvoja savest
biva oslobođena, da ti ne živiš više u strahu pred Bogom, nego si radostan, jer znaš da ti je Bog oprostio. Ali kažem, to dolazi kroz informaciju u razgovoru sa ljudima i naravno, to je kao seme koje stavljaš u zemlju, koje treba da raste, a ti čekaš dok ne donese roda. A onda naravno, njegova poruka, zašto je njegovo telo moralo ostati u grobu? Zbog čega je, znači nećemo sada razmatrati zašto 3 dana, nego zašto uopšte da bude u grobu? On je mogao isto u momenta kad je bio, kad je izdahnuo, mogao je odmah da se preobrazi. Ok? Dakle, to je opet priča za sebe. Nego govorimo, znači on je bio u grobu. Znači prvo je poruka za tebe da je svet i da si ti zakovan na krstu zajedno sa njim i da je osuda koja je trebala pasti na tebe pala na njega. On je prihvatio to na sebe. Također je hteo da ti pokaže da ti ako si razapet sa njim na krstu, to znači da tvoja dela u telu ništa ne vredli, nego razapeće koje je bilo na krstu. On je bio u grobu, znači pokazao je da je telo mrtvo radi bilo kakve druge aktivnosti i da on tebe neće više da gleda po tom telu jer je telo mrtvo. Radi čega? Radi greha je mrtvo. Ok? Znači, radi toga što je živilo u nama, radi toga ono mora biti mrtvo. I on je bio u grobu da pokaže svima nama da je telo radi greha dobilo platu da bude mrtvo, jer on ništa u tom telu nije učinio zlo i grešno. Jer greh nije u telu. Ali je, budući da je on prihvatio to telo na sebe, da dobije to od Marije, on je pokazao da svi koji su rođeni u telu imaju platu, a to je smrt, jer smo rođeni i začeti i rođeni u grehu. Dodatno još, telo u kojem je on bio, nije bilo lepo. Nije bilo, kaže, ne bi, kaže, lepote ni obliča na njemu. Zašto bi ga mi poželeli? Znači, nije mu ni telo bilo neka skulptura, ani lice, nešto lepo. Nego je naglašeno ono što je unutra, a ono što je spolja je prihvatilo osudu za nakaradni svet. I to treba da bude na krstu, naravno, i u grobu. Kasnije vidimo kad se, znači, šta je poruka groba? Poruka je da tvoje telo je u grobu, mrtvo. I da po telu tebe Gospod ne gleda. On je ustao iz groba radi opravdanja. Ali čovjek ne može da prihvati to opravdanje ako ne bude prihvatio da je neko za njega istradao, normalno. Ali ima oni koji veruju samo da je oprošteno prolivanjem krvi. To je nauka. Znači, treba ljudima objasniti šta znači to vas razapeće. Šta znači opravdanje. To znači da Gospod Isus je ustao iz groba i da više smrt nad njim neće vladati i da zakon koji je osuđivao čoveka u telu više nema vlast nad njim, jer čovek koji je rođen u telu je podložen zakonu vremena i prostora, a da ovaj koji je ustao iz groba više ne nosi osudu greha na sebi, tako da zakon više ne može da ga osudi. I ti sada, ako veruješ u njega, Bog čuje šta ti veruješ, Bog zna i vidi tvoje srce. Da li te nauka oslobađa? Da li nauku koju slušaš da čuješ da Bog kaže vero u mene, ti si opravdan? Znači, ako veruješ u mene da si ima sve za tebe to uradio,
ja onda neću tebe suditi po delima, nego ću te prihvatiti po tvojoj veri u mene, jer mi veruješ da je sve to bilo za tebe. I opet, znači, govorimo, čovjek poveruje u Gospoda. Vi mu pričate, veruj u Gospoda Isusa Hrista, uzde se u njega, moli se njemu, očekuj, tako dalje. Znači, ljudi koji pričaju o Gospodu, valjda oni pričaju o njemu kao Bogu u telu. Jer ne možeš ti da veruješ u nekoga ko nije Bog, onda bi bio idolopoklonik. Znači, to sve skupa treba da bude uključeno unutra, a ovo, znači, poruka krsta, groba, vaskrsenja, uznesenja, odaza gore, to je sve samo poruka da ti shvaćaš zašto je to Isus učinio, i kada čuješ deo po deo objašnjavati Duh Sveti, ti bivaš oslobođen te nauke i rasteš u duhu, rasteš duhovno. Trebamo sigurno imati strpljenja jedni sa drugima. Neovisno da li je to okej ili nije okej. Da li neko to nešto shvaća ili ne shvaća, ali činjenica jeste da ljudi moji drugačije ne ide. Sve je kroz reč stvoreno i sve kroz reč biva održavano. Kao što napisa apostol Pavle u Rimljanima 7.4, cilj je da mi pripadnemo onome drugome koji je ustao iz groba, dragi moji. Tek u njemu ti, kroz nauku koju si čuo šta je to ustajanje iz groba dobilo, ti postaješ slobodan u svom životu, u svojom srcu. Slobodan si jer ti Duh Sveti oslobađa kroz reč. Mnogi ljudi prihvate Gospoda u startu. Vau, super, dobra obećanja, sve to. A onda u životu, kad je život počne pritiskati, oni odstupaju od svega toga. I naravno, da bi čovek to sve saznao, sigurno da se trebaš malo zainteresovati i odvojiti vreme. Apostol Pavle je sa prvom crkvom provodio svakoga dana vreme i utvrđivao ih u nauci, onda je odlazio dalje u druga mesta. Gospod Isus je sa svojim učenicima 3 godine proveo vreme svaki dan da bi ih podučio evanđelje koje je propovedao dok je bio tu na zemlji u Judeji i tako dalje. Znači, nije sve automatizirano, ali ono što je sigurno, dragi moji, jeste da ljudi onog momenta kada im Gospod otvori um da razumeju da je On njihov spasitelj i njihov Bog pred kojim će se jednog dana pokloniti, od tog dana i tog momenta ljudi primaju pečat večnog života. I sada se sigurno nameće pitanje, a čemu sva ova nauka i čemu sve to? Ja, radi se o tom problemu što jedan narod koji je bio iskorišten od strane protivnika Božijeg, da se protivi evanđelju Hristovom i samom Gospodu u telu, i dalje progurava svoje prevare i laži samo da bi odvratili ljude da ne veruju u Isusa Hrista. I zbog takvih, Gospod nam je ostavio njegovu reč, Gospod je delovao na ljude da tu reč prevedu na druge jezike, i da možemo da se borimo. I vidimo da Gospod je to zaista dobro vodio, da imamo danas pismo u ovom vremenu, baš u kojem trebamo, jer u ovom vremenu postoji toliko nauka i toliko učitelja, kada ne bismo imali Sveto pismo, ljudi bi verovatno danas u 21. veku, odnosno 20. i 21. veku, svašta verovali, a najmanje što se može čuti jeste propovedanje da je Isus spasitelj sveta, jer upravo u ovom vremenu u kojem živimo se dešava strašno veliki otpad od vere u Isusa Hrista i vere
od njegove nauke koja te drži, ne samo da drži one koji veruju, nego i one koji ne veruju, oslobađa i drži u toj slobodi da ne budeš ponovno uhvaćen u jaram ropstva. Naravno, mnogi vernici koji su neutvrđeni, koji nisu smatrali za shodno da odvoje svoje vreme, da se upoznaju sa porukom koju je Gospod Isus naučavao i ono što je Bog u njemu, u telu učinio za ovaj svet. Znači, Jovan Krstitelj je već najavljivao da će Gospod Isus biti jagnje Božije koje nosi grehe celoga sveta. Znači, u evanđeljima, četiri evanđelja je bila nauka o tome zašto je Gospod Isus došao. Naravno, to verovatno je možda bilo problem onima koji su slušali. Kako je moguće da Mesija mora da ide na krst, to jest ne na krst, nego nužno da bude ubijen, ili da priča o toj da će biti predan u ruke, da će ga ubiti, da će on ustati, kada oni znaju da će njegovo carstvo večno trajati. Dakle, nisu razumeli poruku njegovog prvog dolaska i kao što vidimo, u slučaju kada je Gospod trebao da prokune smokvu na kojoj nije našao roda, nego samo lišće, evanđelist zapisuje da nije ni bilo vreme da ta smokva donese rod. I zato u Malahiji, treća glava, tamo piše da će Gospod doći iznenada u svoj hram. I taj hram je bilo njegovo telo, kao što kaže Jovan, druga glava. Dakle, tvoja vera koju ti veruješ je došla od informacije koju si čuo. Znači, početak svega jeste ponuda da veruješ u Gospoda Isusa Hrista. I naravno, treba da se čuje. Dakle, to ljudi koji su zaista zainteresovani za svoje spasenje pitaju, ja li kako, šta da verujem, je li on Bog? Prva stvar koju moraš pitati je li on Bog da bi verovao u njega. Naravno, onda se ljudima treba objasniti šta je to. Mislim, zašto je on, zašto se treba verovati u njega ako on nije Bog? Zašto je Bog morao uzeti telo na sebe? I vidimo da poruka evanđelja nije samo to proklamiranje verujte u Isusa Hrista. Naravno, postoje ljudi koji slušaju godinama, ne reaguju, ali kada zapadnu u problem, oni primiju svoja kolena i zazovu ime Spasitelja. Apostol Pavle, sve što je znao o tom Isusu, znao je iz onoga što je čuo, jer on nije smatrao da može da ga nađe u pismu, nego je sve što je znao o njemu je bilo ono što je čuo od drugih, da je on bio neki tu prorok i neki učitelj, da je nešto učio, radio neka čuda, ali da je sebe nazivao Mesijom, a ipak je bio predan u ruke neznabožaca i bio razapet i tako dalje. I on nije verovao da je ono što je iz mrtvih, ili da je verovao, ne bi ga proganjao. I naravno, kada se Pavle sreo sa Gospodom, kada ga je Gospod zazvao, pitao zašto me goniš, Savle, on je tada pitao, Gospode, ko si ti? A Gospod je odgovorio, ja sam Isus kojeg ti goniš. Dakle, Pavlu je sve bilo jasno. U momentu mu je bilo jasno, jer on je imao znanje o pravom Mesiji u knjigama proročkim i pet knjiga Mojsijevih, ali je čekao da dođe taj pravi Mesija. A onda je najednom taj koga on proganja se ispostavilo da je upravo taj koga oni čekaju. Jer je nemoguće da se javi neko na putu za Damask, što je jako dobra simbolika, sigurno i nauka, da se javi i da ga zove imenom i da zna njegovu nameru, jer je proganjao njegovo telo. Nakon toga, kad je Pavle
dobio otvorene oči, jer dok mu Gospod nije oči otvorio, preko Ananije, dakle, ponovno vidimo kako Gospod deluje, koristi svoje vernike da bi oni bili učesnici u tome radi propovedanja reči, da bi ljudi verovali njihove reči koju je Gospod Isus potvrdio svojim čudima. Znači, mi trebamo drugu braću i sestre. I onda je Pavle otvoreno, znači Gospod mu je otvorio oči i onda je čuo evanđelje od Ananije i onda je izašao i sam da propoveda ono što je znao iz knjiga proročkih i Mojsijevih knjiga, sve što je pisano za Mesiju, da je ko je on, i naravno sada je shvatio da je žrtveni sistem bio slika Gospoda Isusa Hrista. Naravno, iz svih praznika su ukazivali na njega, ali prvi deo prolećnih praznika je jako, jako bitan. I to je apostol Pavle jako dobro razumeo, zato i navodi njega da je on pasha naša koja se zakla za nas. Dakle, narode, sve i ono što je u stvari najbitnije, samo se ispitaj, veruj i vidi koga veruješ i zašto ga veruješ. Šta je ta vera u njega doprinela i donela tvome životu? Da li postoji neko ko te ometa danas nekom naukom i protiviti se da bi te uplašio, uznemirio, zarobio nekom novom naukom, da ti ne budeš slobodan? I naravno, kao takav bit ćeš loše svedočanstvo, ljudi će da gledaju tvoj život i naravno da ljudi neće tako lako pristati da slušaju to što ti pričaš, jer se boje da ne bi ni oni prošli kao ti. Zato naše evanđelje ne menja okolnosti oko nas, ali deluje na nas, na naše srce, deluje na našeg duha, naš um. I ljudi onda, videći da se i u problemima, i u dobru i u zlu, raduješ i nadaš tvome Gospodu, to je svjedočanstvo koje ljudi mogu da imaju na umu kao nauku, kao znak takođe, jer ne veruju. I naravno i slaba braća mogu biti ohrabrena čvrstinom vere, gledajući život, jače braće koji su prerasli duhovno i mogu da budu, kao što je bio Pavle, primer drugima. Toliko od mene, dragi moji, pozdrav svima. Nadam se da vam ovo bilo na korist, ohrabrenje, i da će Gospod Isus i dalje biti slavljen i hvaljen u vašim srcima, a oni koji ga ne poznaju, imate priliku još uvek da zazovete to najveće ime i najmoćnije ime u celom univerzumu. Pozdrav!